U Višem sudu u Beogradu nastavljeno je suđenje Dragiši Blanušine, kadašnjem upravniku okružnog zatvora koji je optužen da je zloupotrebio službeni položaj objavljivanjem knjige Čuvao sam Miloševića. Također tereti se i za objavljivanje poverljivih fotografija kao i za otmicu bivšeg predsjednika Jugoslavije. Iznošenje završne reči u ovom postupku koji je pokrenut još 2001. godine zakazano je za 3. mart ove godine i zato smo goste zvali upravo gospodina Dragišu Blanušu. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošlicu. Ajde podsjetimo naše gledalce na vaš slučaj. Mnogih koji ne znaju šta se vama dogodilo. Vi ste bili upravnik zatvora, tako? Ajde se vratimo upravo u tu godinu. I koji je moment kada vi saznajete da će vam doći čovjek čije se hapšenje i promjena politike nekako potpuno menja i samu politiku zemlje? To nije običan pritvorenik, je li tako? Pa nije običan pritvorenik. Daleko od toga. Da. Treba se vratiti pre 16 godina. Da. Davno vreme, kada je odlučeno da se Milošević uhapsi, da se prebaci rešenjem okružnog suda, odnosno istražnog sudije, da se pritvori u ustanovi u kojoj sam ja tada određen da budem upravnik. Kako vi to saznajete? Koji je moment kada vi saznajete doći vam Milošević? Pa, verovatno se prisjećate da je ta procedura oko hapšenja trajala, bogom, jedno, dva, tri dana u Vili Mir i da je tog jutra kada je to okončano on došao u pratnji ljudi koji su to uradili i sećam se... Da li je to važno? Kojih ljudi? Koga je doveo kod vas? Pa to je specijalna jedinica koja je, znam da je u tome učestvio i Legija. Zajedno je došao u pratnji i to je bio i istražni sudija, bio je tužilac, bio je i advokat Toma Fila i sećam se to rano jutro kad su došli u prostorije dole ispred, u dvorište, da je bila ovako nestvarna situacija. Odjedan put smo se svi skupili. I vi ste izašli, tako? Ja sam izašao, predstavio se i dogovoreno je da se nastavi sa radom negde oko 1 sat, a da se među vremenom Milošević odvede u pritvorsku jedinicu. Kako čovjek reaguje u takvoj situaciji? Imate bivše predsjednika države, čovjeka koga su nazivali da je on faktor stabilnosti mira, potpisnik Dejtonskog sporazuma, čovjek koji je vedrio i oblačio, kao i svaki predsjednik. I sada ga imate kako, sa lisicama na rukama ili bez? Bez. Ono što je bilo čudno, to stavili smo u krugu i onda Milošević zove telefonom suprugu, zatim se sa advokatom i sa tužiocom istražnog suda. Kako, sa svog mobilnog telefona? Da. Poziva i onda se oni dogovaraju otprilike ono, pa dobro, kad ćemo da nastavimo da radimo? Šta? Da se sasluša i da se odredi pritvor. I onda se oni kao da razgovaraju o nekim najobičnijim stvarima, dogovaraju da to krene negde oko 12 sati. Vi to slušate, svi vi tu prišli. Slušamo, da. Neobičajna je situacija i potpuno nestvarna. U tom trenutku ja već razmišljam o tome u koju prostoriju da... Dobro, kada vam dođe pritvorenik, ma ko to on bio, njega prati neka dokumentacija, tako? Tako je. Šta ste vi dobili od dokumentacije? U kojoj piše ovo je taj i taj? Od dokumentacije, ona će tek da bude kasnije nama data od strane istražnog sudije gde on donosi rešenje o određivanju pritvora. Zatvorski stražari, odnosno komandir straže, je preuzeo Miloševića i odveo ga. Mi smo tada odlučili da se otvori taj čuveni blok Hajat 1 koji je inače bio namenjen... Renoviran. Renoviran, to su, ajde da kažem, obične prostorije s tim što su drugačije po prostoru. Malo komotnije. Malo komotnije, za razliku od drugih, tu ima i tople vode i veća je prostorija, tako da smo odlučili da u tu prostoriju bude Milošević. Da to vam neko sugeriše ili vi razmišljate, ipak je bio predsjednik? Da, moram da kažem da je to sugerisao Čedomir Jovanović.
pre nego što... Da li je i on u njegovoj pratnji tada, s obzirom da je upravo lider LDP-a bio čovek koji je vodio glavne pregovore, u to vreme mladi, veoma perspektivan političar koji vode glavne pregovore sa Miloševićem, trudeći se da ga ubedi da se preda. Tako je, tako je. Oni, svi su došli u pratnji sa radnicima unutrašnjih poslova u desetak vozila i onda je on meni sugerisao da to bude ipak prostorija i rečima mi je rekao, pa znate, ipak je on predsjednik. Što sam ja i prihvatio, naravno. Ali čudno ti situacija je bila kada je to sve završeno, ja posle tri dana odlazim kući samo da se presvučem i da se vratim. Vi ste na poslu sve vreme? Sve vreme. Tri dana nismo išli kući. Zašto? Pa zato što je to hapšenje odlagano, nije se sprovelo i onda je to, kada je to urađeno, onda sam ajde otišao da se presvučem. Kad sam se vratio, onda sam otišao gore na blok gde se nalazi ta prostorija. Blok. Aha, u taj deo. U taj deo. I ulazim, Milošević je spavao. Verovatno je bio i on izmoren. I sećam se da sam stao i pogledao i prosto sam se uštinuo za obraz i kažem da li ja ovo stvarno pristupam nekom filmu ili je to stvarnost da Milošević je u toj prostoru i da je pritvoren. Sjećam se da... Je nešto tražio, jer bio nekako zahteman, po nečemu specifičan? Ne, ništa. Imao sam ja utisak da je čovjek došao da se odmori. Tako se od svih ovih problema koje je imao dok je trajala ta procedura hapšenja. Jeste vi gledali ove snimke? Ovo je gledala cela zemlja. U to vreme, to je taj moment kada ljudi u civilu sa fantomkama, kasnije će se ispostaviti ko su oni, ulaze u vilu Mire gde se nalazi Slobodan Milošević sa svojom suprugom i kćerkom i to je taj trenutak hapšenja. Vi ovo gledate na televiziji i da li vam tada pada na pamet, pa on će završiti kod mene u mom zatvoru? Ili se nadate pa možda ga stavi u neki drugi? Ne, ne, bilo je već određeno da on bude, kad bude uhapšen, da bude sproveden okružni zatvor. Ko je vama to rekao? Ja sam bio stalno u kontaktu sa predsjednicom suda, sa istražnim sudijom, sa tužiocem. I bilo je potpuno izvesno da će on završiti u okružnom zatvoru. A ovi snimci koje sam ja kasnije gledao, zaista ja ne znam ko je učestvovao u tom hapšenju. Bilo je raznih tu pretpostavki da se radilo o licima koje nisu ovlašćene i tako dalje. Na kraju mene to nije interesovalo. Ja sam tad bio na dužnosti upravnika zatvora i trudio sam se da sve bude po proceduri onako kako je zakon predvideo. A da li je sve bilo po proceduri? Dokaz da nešto baš možda i nije bilo po proceduri je to što kasnije se diže krivična prijava protiv vas, da upravo nije ispoštovana procedura i vi ste na suđenju sada i bit će završne reči. Videli smo što je bilo pre neki dan, u martu će se čuti i vaša završna reč, vi ćete nam kasnije reći kakva vam je strategija i šta ćete reći tada sudi i sudskom veću. Tada samo da podsjetimo našu publiku, potpis na papir o hapšenju Miloševića ne stavlja aktualni ministar pravde, u to vreme to je bio Vladan Batić, već njegov zamenik koji se zove Dragan Vulić. On je bio tada u vladi Srbije pomoćnik ministra pravde. On je potpisao rešenje za izručenje bivšeg predsjednika SRJ Hagu. Da li ste vi čekali to rešenje? Koji papir, odnosno koje papire vi dobijate? Koji papir vi čekate? Vi ste deo države, deo ministarstva pravde. Mora sve da se pokrije papirima, kako se to kaže. Vi čekate koji papir? Ja sam dobio papir, a to je odluka vlade Srbije, koju je potpisao Zoran Đinđić. Zatim je predsjednik vlade. Šta piše? Na osnovu člana, mogu da vam to pročitam, vlada Srbije na osnovu člana 90.
druga i član 135, stav drugi Ustava Republike Srbije u vezi sa članom 16, stav drugi Ustava SRJ, član 1 izvršavanje obaveze opšte prihvaćenih pravila međunarodnog prava o radu Međunarodnog suda za krivično gonjenje i osoba odgovornih za teška krivična dela međunarodnog humanitarnog prava počinjenih na području bivše Jugoslavije i tako dalje. Oni su doneli odluku da se izvrši ekstradicija i predavanje pritvorenika predstavnicima Haškog tribunala, koji su već desetak dana već bili u zemlji i koji su doneli optužnicu i sa drugim organima već vršili pripreme oko te ekstradicije. Dobro, da li vi dobijate te papir kao naredbu, da vi izvršite nekakvu naredbu, a to je da date Miloševića nekim ljudima? U drugom papiru, to je zaključak također vlade Srbije, koje je potpisao Zoran Đinđić, nalaže se Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvu pravde da ovu naredbu sprovedu. Treći papir koji sam dobio... I to potpisuje upravo pomoćnik ministra... Ne, to potpisuje isto Zoran Đinđić. Dobro. A u ime Ministarstva pravde, ko to overava? E sad, treći papir koji ja dobijam, to je koji je potpisao direktor Uprave za izvršenje zavodskih sankcija, to je Dragan Vulić, koji se poziva na zaključak, odluku vlade, da pritvorenika Miloševića predam predstavnicima Haškog tribunala. Jer on vama pretpostavljen i vi spadate pod Ministarstvo pravde. To je u delokrugu njegovih poslova. E sada, ako imamo činjenicu da je Vladan Batić stavio potpis kao član vlade na sednici koja je održana tog 28. Da li Vladan Batić tada nije bio tu? Rečeno nam je, nama javnosti, da je on bio na operaciji kasnije, na nekoj lekarskoj intervenciji negdje. Ne znam, ali koliko ja znam... Bio na sednici vlade, ali nije potpisao taj dokument. Potpisao je, koliko ja znam. Svi članovi... Na sednici vlade, ali ne direktno dokument o kojim se dozvoljava njegova ekstradicija tribunalu. Da, to je potpisao Dragan Vulić, koji je... čija je funkcija kao direktora Uprave za izvršenje zavodskih sankcija i on je to potpisao. I on to nije negirao. On je u izjavi medijima rekao da je to uradio. Ta tri papira koja sam dobio, ajde da kažem, bilo su sasvim dovoljno da se Milošević preda predstavnici Haškog tribunala i ja sam mimo toga obavio još nekoliko razgovora i sa Vladanom Batićem. Šta piše u tim papirima? Da li tu negdje vrlo decizno piše? Predati Slobodana Miloševića osobi XY. Tako. Ja sam imao zadatak da gospodina Miloševića odvezem, odnosno do Instituta za bezbednost na Banjici, gde je već bilo pripremljeno i gde su već čekali predstavnici Haškog tribunala. Šta je to? Prebija? Tako je. Ubio? Da. Dobro. I tako je urađeno. Međutim, među vremenu, ja sam... Kako vi to realizujete? Rano ujutru, kasno popodne, uveče, noću, kako, kada? Kako to izgleda? Stavljate mu lisice, pancir? Ne, bez lisice. Bez? Bez lisice. Samo još da objasnim da sam pre nego što sam... i pristupio tom realizaciji tog zadatka, da sam, iako to od mene nije traženo, telefonom okrenuo i pozvao predsjednicu okružnog zatvora, okružnog suda Vido Petrović Škero i istražnog sudiju Čavlinu. Ali zašto? Šta vas to muči? Delujete kao da sve vreme tražite još neki dokument, još neku izjavu kako bi uradili to što ćete uraditi. Pa ništa mi nije mučilo, nego sam htio samo da je obavestim, to je inače procedura da vi sarađujete sa pravosudnim organima. Dobro. Tako da dobio sam odgovor i rekao sam da je u toku realizacija odluke vlade Srbije, onda je ona meni odgovorila, pa dobro, to je u nadležnosti sad Haškog tribunala. Jer ona bila potpuno u toku sa tim slučajima.
Bila je potpuno u toku jer su 5-6 dana pre toga već su dokumenta bila i optužnica već bila došla u Beograd, došlo je do njih i u jednom trenutku je i istražni sudija Goran Čavna doneo nekoliko dana ranije, doneo optužnicu Miloševiću u zatvor i predomo je, mada on nije htio da to prihvat primi. Tako da su svi bili u toku. Šta ovde je sporno? Dobro, vi odlazite u BIA, njega stavljate u pretvorenika u vozilo, je li tako? Dolazite u sedište BIA i tamo vas čeka ko? Mi smo njega... Jel su tamo ti ljudi iz tribunala koji treba da ga preuzmu? Tako je. Mi smo njega... U tom trenutku ja razmišljam na koji način najbezbednije da ga prebacimo do instituta za bezbednost. Jer to vi o tome odlučujete. Vi pravite taj plan, tu putanju ili... Ja pravim taj plan da najbezbednije prođemo, jer je već počela se okupljaju građani da bi izbegli da dođe do neželjenih posljedica. Ja odlučim da to uradimo sa Maricom, sa običnom Maricom i u pratnji stražara mi izlazimo iz prostorija. Je li to neki onako bio veliki konvoj koji bode oči ili potpuno običan? Ne, bile samo Marica i auto u kome sam se ja vozio. I niko više? I niko više. Vidite, nekoliko dana pred toga ja dobijem informaciju da je u soliteru preko puta okružnog zatvora da su mediji strani instalirali 24 sata nadzor nad zatvorem i sve ono što se... Dobro, rade svoj posao da snimaju. Rade svoj posao, tako je. I onda sam odlučio da se od toga ne pravi čitava, što kažu, farsa i da se specijalne jedinice ne prilaze tom objektu. Znači, taj zatvor je u stvari vaša teritorija nadležnosti. Sve što se tu dešava, isključivo vi vodite računa o tome. Ne može niko ništa da vam sa strane nekako naredi. Ne može. I mislim da smo mi na taj način najbezbednije stigli na lokaciju gore Instituta za bezbednost. To je čitavi deo... A to ujutru, uveče, popodne? To je bilo popodne, znači negde oko 5 sati i 45 minuta, mislim da je. Mi smo krenuli tom putanjom gore pored Dragiša Miševića instituta i... I tamo bio. I došli. Ko vas čeka tamo? Tamo me sačekao zamjenik načelnika službe državne bezbednosti koji je tad menjao, odnosno Gorana Petrovića koji nije bio prisutan i to je znači teritorija i objekat koji u njihovom vlasništvu. Ceo taj blok je bio potpuno blokiran od strane specijalnih jedinica. Kada smo došli tamo... Jer vi nosite neku dokumentaciju sa sobom? Dokumentacija je tada već pripremljena tamo od strane ljudi koji su bili. A gde je? Vi je nosite? Bila je u zatvoru kod vas, u vašoj kancelariji? Ne, ja ne nosim. Tamo je Miloševiću predata ta optužnica. Pročitamo na moj... Gde? U BIA? Ne, u dvorištu BIA. Dobro, u BIA. Tu je bio prisutan Zoran Mijatović. On tu uzimao, on nije hteo da uzme optužnicu kod vas u zatvoru? Nije hteo ni da sluša ovde, ali oni su mu pročitali optužnicu i rekli da... Gde, u dvorištu? Vi stojite na polju? Na polju stojimo. Ispod jednog drveta, on se... A zašto stojite, zašto je na polju ispod drveta? Zato što je 20 metara dalje su bila parkirana dva helikoptera, jedan desantni i drugi ovaj gazela. Znači on nije ulazio u zgradu BIA, nego bio samo u tom dvorištu. Tako je. On je tada rekao da ne
priznaje Haški tribunal. To je bio predstavnik Haškog tribunala, jedan od tih tužilaca, bio je radnik obezbeđenja. Njihov i bila je jedna žena prevodilac. Sjećam se da... Njihova iz tribunala ili naša? Ona je prevodila, dok je ovaj čitao, prevodila je sa engleskog na naš jezik i sad... Koliko traje to? Optužnica je dosta obilna? Da, to traje, boga mi, jedno 40-ak minuta. I vi ste ispod drveta, u dvorištu ubije? Svi tu stojimo. Tako je. I sjećam se da je Milošević nekoliko puta prekidao ovu ženu prevodilca i ispravljao je da se ne kaže to tako na engleskom, onda ga je upozoravao. Pravnu terminologiju? Ne, nego, pošto je on odlično govorio engleski, i onda ga je ovaj tužilac upozoravao da to ne radi. Od našeg komandira straže Milošević je tražio cigaretu, pa je ovaj mu dodavao. Njegovo ponašanje bilo je potpuno nonšalantno. Znači on puše dok mu se čita optužnica? On puši. Nakon toga ovaj mu govori da je pročitana optužnica koju on ne prihvata. Zatim mu kaže, vi ste sad uhapšeni i vi ste sad u nadležnosti Haškog tribunala. O čemu vi razmišljate tog trenutka? Da li sebi postavljate pitanje šta se ovo dešava? Da li je moguće da se ovo dešava baš meni? Baš meni? Ili kažete sebi, ja za to imam odluku vlade, potpis, pečat premijera, ja samo to realizujem, ja nemam nikakve veze s tim, nema emotivnog pristupa poslu, ili vas nešto jede i zbog nečeg se dobro? Ja nisam da vam kažem. Nisam bio uopšte u dilemi zato što nije moje da ja sada ispravljam ili da dovodim pitanje odluku vlade Srbije. To je državni proces. Da li čovjek ima neku emociju u tom momentu? Pa emotivno, naravno. U kom smislu? Žao mi je? Ili? Pa i žao mi je, naravno. Nije mi ni danas prijatno da kad pomislim da sam ja bio jedan od učesnika svega toga. Da je moglo to da se na drugi način završi, svakako bi mi bilo prijatnije. Dobro. Optužnica pročitana do kraja. Optužnica pročitana do kraja. Onda sad taj radnik obezbeđenja, to je njihov protokol i bi po svim pravilima trebalo da mu stavi lisice, da ga vodi i ja ga upozoravam da to ne sme da radi. Vi mu kažete? Ja mu kažem. Da je ovo naša teritorija i on pokušava da ga pretrese. Ja kažem da smo mi to već uradili i on odustaje od toga. Zaboravio sam da kažem, kad smo došli tu ispred Instituta za bezbednost gde je sve to urađeno, odjednom se pojavilo nekoliko ljudi, jedna ekipa koja je počela da nas fotografiše i da nas kamerom snime. Jesu to ljudi izbije? Ne znam. Na koji način... Ne znam na koji način su došli u institut koji je bio pod potpunom blokadom. To je, boga mi, trajalo sve vreme. Znači, to je sve snimljeno i fotografije? To je sve snimljeno. Ja mislim da tu postoji dobar deo dokumentacije. Da li njega tog momenta oni uvode u taj helikopter i to je moment u stvari kada je situacija počela? Mi sada krećemo svi prema helikopteru i postoje ti snimci koji su objavljeni u sutrašnjem izdanju, vanredno izdanje Telegrafa, gde se tačno vidi da mi idemo, hodamo, dolazimo do helikoptera. Jeste rekli da se dva helikoptera tu nalaze? Tako je, ovaj drugi je bio prateći helikopter, a ovo je po pričanju
jednog od stražara koji poznaje, da je to bio helikopter tipa desantni Kajova. Znači, to nisu naši helikopteri? To jesu naši helikopteri. Jesu. A evo zašto? U završnici knjige ja namerno stavljam jedan podatak koji je vrlo bitan, koji se posle kasnije zloupotrebljavao da se nalazi da su Miloševića odveli stranci. On ulazi u helikopter taj i onda se obraća na sedištima pilota i kopilota sede dvojica bez oznaka u maskirnim uniformama i on sa njih pita, a kako je, momci? Želeću da proveri, ali tako? Tako je. Da li su naši ili nisu? Tako, pretpostavljam. I jedan od njih, ja mislim da je pilot, kaže, dobro smo, predsjedniče. I ja to i stavljam. Vi to čujete? Ja to čujem. I kasnije neko, ali to je već sad neprovereno, mi je rekao taj podatak da je u stvari taj helikopter i ta posada je Miloševića vozila na Gazimestan. Ranije kada je bilo. Da li je to tačno, ne znam. Ali uglavnom, iz ovoga što sam ja čuo, potpuno je tačno da je to bila naša posada i naš helikopter koji je angažovan za tu... Oni poleću, obe letrice poleću tog trenutka i... I sad još nešto da kažem. Tog trenutka poleće i odleće srpska istorija, bar taj deo srpske istorije sjeli se u... Tako je, on tad se meni obraća i pita me, upravniče, gde su moje stvari? Ja kažem, tu su pored vas, već su bile stavljene. Dobro. Jer su ovi moji stražari već nosili njegove dva kofera koje je on već pripremio kad smo polazili. I to je bilo zadnje o čemu smo razgovarali. Gde su se oni tada uputili? Nemoguće je da je on prevezen helikopterima čak do Haga iz Beograda. Kakve su vaše pretpostavke? Da je otišao do nekog letilišta? Ne, u tom momentu ja zaista ne znam. Je ušao u avion ili? Ja ne znam u kom pravcu je... Znam da su oba helikoptera isto vremeno uzletila i da su otišli u pravcu Novog Beograda. Što sam teo da kažem još, kad ste mi pitali za tu emotivno stanje. Naravno, ja gospodina Miloševića znam znatno ranije, još dok sam bio u kriminalističkoj službi kao načelnik odeljenja za javni red i mir. Negde pred to previranje što se tiče pre 9. marta, pre svih ovih uvođenja više stranačja u sistem, tada je bio načelnik ili sekretar SUP-a Beograd Nikola Ćurčić. Zašto to govorite sada? U kakvoj to vezi sa ovom celom pričom? Zato što sam ja bio inače njegov prvi pratilac pre ovog stalnog pratilaca Sente koji je bio. Mi smo o tome dugo razgovarali kad je on bio u zatvoru. Znači, dobro ste ga poznavali. Dobro sam ga poznao. Da li ste imali neki osjećaj više onda, možda griže savesti ili nečega? Da vam kažem, ja zaista sada kad se vratim unazad, voleo bi da nisam bio na tom mestu i da se to nije desilo. To vas pitam jer vidim da dosta nervozno govorite o tome. Vidi se po vašem govoru tela, po tome kako se ponošate u studiju, kako... Verujem da to nije daleko toga da je to potpuno uobičajena i normalna situacija koja se svakome dešava u životu. Zato verujem da je srpsku javnost interesuje
o čemu ste vi razmišljali u tom momentu. Namerno ne želim da ovoga jutra mi govorimo o suđenju, kako ne bi uticali na bilo koji način na sudski proces koji se odvija protiv vas. Verujem da to i vi znate da to ni vama nije u interesu, zato vas ništa ne pitam u vezi sa suđenjem, već isključivo u vezi sa ovim delom, da nam opišete šta ste vi videli, mislili i na kraju zapisali u svojoj knjizi, koja je potpuno rasprodata, nema je na tržištu, ne može da se nađe uopšte. Ko i kada i zašto podiže prijavu protiv vas, krivičnu? Posle isprka Miloševića, udruženje Sloboda ili ne znam da li još neko, podnesu nekoliko krivične prijava opštinskom javnom tužilaštvu, petom po teritorijalnom tom... Po pripadnosti, da. Pripadnosti. I tužilac je odbacio to, tvrdeći da nema elemenata krivičnog dela. A onda posle toga oštećeni ima pravo na onaj supsidijarac, to takozvano preuzimanje da goni. I tako je nastalo to 2004. godine. I to traje do dana današnjeg. Ja nisam uopšte uticao, verite mi, da se to toliko oduži, jer meni to nije bilo u interesu. Znate zašto? Zato što svake godine na godišnicu isporuke stalno se to ponavlja, govori se o mom učešću u svemu tome. Bilo je to dosta laži da sam ja fizički maltretirao Miloševića, da sam ga, da sam govorio... Na suđenju se govorilo na te način protiv vas, da. Ali dajte da ne iznosimo te detalje, prosto kako ne bi na bilo koji način poremetili sudski proces koji je sada u završnoj fazi. Sudski proces je praktički završen. Pa dobro, ali nisu završne reči još dati. Tako je, pa dobro. Ja do sada nisam hteo da izlazim u javnost baš zbog toga da, a možda sam i trebao da objasnim. Puno vama hvala što ste došli ovoga jutra i što ste ovu veoma interesantu i potpuno neobičajnu i životnu priču i vašu priču podeli sa našom publikom. Ja predlažem da se vidimo i posle tih završnih reči i posle presude, da ispričamo još mnogo, mnogo detalja koje sada samo zbog sudskog procesa koje traje smo namerno izbjegavali. Puno hvala što ste bili gosti na našem programu.